Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Ukoliko vam se sviđa sadržaj, podržite rad kanala tako što ćete ga lajkovati i zapratiti, odnosno subscribe-ovati se. Brazilska pevačica Marília Mendonça poginula je u avionskoj nesreći u 26. godini. Naime, ona je nastradala kada se privatni avion kojim je išla na koncert srušio. U avionu je bilo ukupno 5 ljudi, a niko nije preživeo jeziv udes. Poginuli su njen ujak, njen producent i 2 članova posade, prenosi CNN. Inače, Marília je bila dobitnica Latino Grammy-a i imala je skoro 40 miliona pratilaca na Instagramu uz 22 miliona pretplatnika na YouTube kanalu. Marília je iza sebe ostavila i 2-godišnjeg sina.